da lagano da grade, jer su mladi, razumeš, ko život, ne da ono rade, to nešto ne, pa ima kažu preko Instagrama zarađuje pare, ja ne znam kako to zarađuje, lajd, to i ja radim. A lajd, verujem joj, razumeš. I da krenu, da imaju neku osnovu i zaslužili su, nebitno to što se desila prevara, ta bi se prevara desila i napolju, jer Ma kad tad? njihov drak je pomoć. Ej, ženo, ne jebeš se 2 godine sa mužem. A ja to razumaju da imaju po 80 godina. Oni imaju po 20 i nešto. Znaš, malo to bolesno. Bi tamo onaj priznao da je privlači, da bi je kopička da ovo priča. A dobro, sad i ona ga je malo još podmazala. No, meni niko Beri ne ti zna. žao, kurem ti se, žao mi. Stvarno bi žao. Kako ti ne bude ljubiti? Meni je bilo jasno sa Su njenom se oni najboljom. baš, baš zaljubili. Vi zaljubili ste Dore Anđelo, to mi je bez veze, nešto, a, ova, kao postoji šta se može da se pomisli, ste ovaj, ovo, ono, non stop neke fake svađe, kog sitnica, ovo, ono, i ovi su svađali oko gluposti, a su se smirili, više, znaš, Luna na ljubomorišće, na gluposti, znaš, i to. Jer je mlada, tako, malo jeste, ja sam rekao, Šabanka, ali Luna nije loše dete. Znaš, Šabanka jeste, kao i svi vi, većina mladih ste Šabani, ali ovo, znaš, ti vidiš, oni se non stop gledaju, mali ljudi, ne mogu jedno bez drugog, to je lepo videti, razumeš? Kogod to malo meni, nego, znaš, ali lepo je opet, znaš, i stvarno navijam za njih. Ma da, okej se. Uspjelo da smo mi to napravili. Boško, drago mi što su neki ljudi odad baš ono promenimiš, na primjer Alana je i to. Evo te s njom sam kako sam bila, evo sad sam se opet, ono, vratila sam se na staro, nastavila da Koliko? pričam.